Zahide i Ibrime, vidiš, evo, samo od ovih... Evo na srci, evo na srci. Ko u pravoj obrvenoj. Spodno Elma s nami. Ne znam neko. Elma s nami. Evo, Zahida, ova isto, a si, ono, samo što se malo postavila, ali dobro izgleda. Gdje ti još mora? Moja Zamina, koliko godina ja sam alhamdulillah. Koliko imaš na zdravlje, nada bi. 80. Sad će druga. Mašala, na zdravlje, nadobiju, što se kaže. Dok sam, dok hoda to... Dočekati stuho, tu što se kaže. Neću ako Bog da šut. Kako nije, dobro izgledaš. Neću, kako sto tu, da Bog da niko je ne dočka, ali kome bude suđeno učkač. To je na... Nije na majka još tamo, samo je slabo. Znam ja, to pitam ja, sve seli me, sve ja znam kako je ona, sve ja znam kako je ko, sve ja to pitam. Ej, mene to interesuje, nisam ja još... Ja, pa ja. Ona... Ovogodašnja, nego olomlenska. Maša, maša. Sve ja to upitam. Dolazim ja sa njima iz... Dolazim oni iz Priboja, dolazim. Velikog naroda samo za Hidaj. No, koliko nas je bilo za 1. maj? 24. Dođe, svi. Tako je, u 3-4 godine sve.